Kolega, ja otvaram konferenciju za novine Reformatskog kluba Mačva, 11. kola Superlige Srbije, Mačva oprati Bačka, 2 naprema 0. Sa nama su šefovi stručnih štabova, ekipe Bačke, Dejan Čelar i Dragan Aničić, ekipe Mačva. Gospodine Čelar, izvolite, Hvala. komentar na utakmicu. Prvo da pozdravim sve prisutne, čestitam kolegi na zasluženoj pobedi ekipe Mačve. Više su želeli tu pobedu, bili su bolji i zasluženo su nas pobedili. Očigledno da mi još uvek nismo prevazišli prošlu sezonu i još u mentalitetu igrača je ta borba za opstanak i mnogo nam bolje odgovara od dela outsidera nego neko ko bi trebalo da iskorači, napravi nekakvu seriju i ode u gornji deo tabele, gde mislim po fudbalskom kvalitetu da i zaslužujemo da budemo. Međutim, malo smo toga pokazali večeras, Mačva je bila konkretnija, Mačva je bila organizovanija, bila je opasnija, više su šutirali na gol, imali su više šansi, na kraju su nas zasluženo pobedili i ja im od srca čestitam. Toliko. Prvo se zahvalim kolegima na čestitkama. Ja moram da uzvratim bez neke kurtoazije da kad izgubite tri utakmice, a u goste vam dolazi jedna jako dobra, jako dobro organizovana ekipa koja ima i glavu i rep, gde se vidi tačno šta trener njihov hoće od njih, gde možete da vidite da hoće igru, onda je stvarno problem još veći. Mi smo prvo polovreme nešto pokušavali, ali to je bilo daleko od dobrog. Međutim, drugo polovreme je model igre kakav ja hoću, kako Mačva treba da igra i u krajnjoj liniji model igre sa kojim se ostvaraju i pobede, što je najvažnije. Sve čestitke mojim momcima, jer su smogli snage da u jednom teškom trenutku za nas sigurno pobede vrlo dobru ekipu i idemo opet sa pobedom na pauzu. Samo se nadam da ćemo posle ove pauze sad, za razliku od one prošle pauze gde smo otišli s pobedom, a krenuli posle s porazima, sad ćemo tu pauzu iskoristiti na drugi način i nadam se kad bude ponovo krenulo prvenstvo da ćemo nastaviti da pobeđujemo. Da li ima